Zdravo. Ovo su buhtle sa pekmezom. Ovoga puta punila sam ih sa pekmezom od šljiva. Veoma su mekane, vazušaste, savršene. Pogledajte šta nam je sve potrebno za pripremu. Zamesit ću jednostavno testo, kao i obično. U vanglu sipam brašno, dodajem kašičicu soli, kašičicu šećera, promešat ću, dodat ću 100 ml ulja, dodat ću 300 ml mlakog mleka, od tog mleka sam ovde stavila malo da se kvasac aktivira, 20 grama kvasca sam razmutila, kada se kvasac aktivirao, to sam dodala, izmešat ću, postepeno ću dodavati brašno, izradit ću na radnoj površini takođe, evo ovako, kada to dobro izmesim, ovo testo ću staviti u vanglu da odmori oko 45 minuta. Posle 45 minuta testo sam izvadila iz vangle i sada ću da oklagijom rastanjim u jedan prvougaonik ili četvrtast oblik, svejedno. Koliko može, ja ću toliko rastanjiti. Vidite kako je testo predivno i gipko. Uopšte se ne lepi za sto. Evo, kada sam to rastanjila, sada ću podeliti na 20 kvadratića. Pripremila sam i tepsiju prečnika 26 cm, tu sam stavila na dno posude papir za pečenje. Rernu sam uključila da se greje na 200 stepeni i sada ću na svaki ovaj, na svaki kvadratić da stavim po kašičicu, punu kašičicu pekmeza od šljiva. Možete staviti slobodno pekmez po izboru. Gledajte da ovaj pekmez bude ovako malo gušći, da ne bude mekan i tečan, onda će vam biti teže da ovako fino zatvorite ove krajeve. Evo, kao što ste videli, prvo sam zatvorila sve ove krajeve i oformila sam ovako jednu lepu lopticu. To ću sve lepo da složim ovu tepsiju, kao što sam već i rekla. Na pek papir ću sve ređati. Vidite kako se sa ovim testom divno radi. Možete puniti ove buhtle i sa aerokremom. Pravila sam i tako. Ostavit ću vam video od tog recepta na kraju videa, možete pogledati ako želite. Evo, kada sam sve buhtle složila, premazat ću ih jajetom i odmah ću staviti u rernu da se peku. Pekla sam ih onako dok lepo ne porumene, zavisi od rerne koliko ćete minuta peći, možda oko 30-35, evo ovako.
Ja ću sada prekriti krpom i ostavit ću da se malo prohlade i omekšaju. Evo vidite kako predivno izgledaju, zaista su savršene, testo je perfektno, pune su pekmeza i mekane su kao duša, pogledajte. Izuzetno su primamljive, isprobajte, nećete se pokajati. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!